Dobar dan, drugari, ja se zovem Petra Marinković, učenica sam 1. razreda i danas ćemo raditi obradu slova I. Zapisat ćemo jednu rečenicu koja počinje slovom I. Iva ima sito. Sada ćemo zaokružiti u ovoj rečenici gde se svuda nalazi slovo I. U ovoj rečenici slovo I se nalazi na početku reči Iva, na početku reči ima i u sredini reči sito. Veliko slovo I se piše prava linija odozgo na dole, zatim kosa linija na dole i opet prava linija odozgo na dole. Isto tako piše se i malo slovo I. Zapisat ćemo nekoliko reči koje počinju slovom I. Irvas, igla i rema. Sada ćemo zapisati nekoliko rečenica koje počinju slovom I. Ivan nosi šešir. Druga rečenica glasi Irina ima iglu. Ko će da izađe u ovim rečenicama da mi zaokruži slovo I? Možemo je zaokružiti. Prvo slovo I se nalazi na početku reči Ivan, na kraju reči nosi i u sredini reči šešir. U drugoj rečenici slovo I se nalazi isto na početku reči Irina, na početku reči ima i na početku reči igla. Za domaći zadatak imate stranicu u bukvaru i da napišete po 2 redića slovo I. To bi bilo to od ovog časa, vidimo se sledeći put. Ćao!